Bonjour à tous, on apprend le français en situation. Dobar dan svima, učimo francuski kroz situacije. Comment féliciter Nouvel An et Noël? Kako da čestitamo Novu godinu i Božić? Bliže nam se praznici, Božić i Nova godina. Danas učimo kako da čestitamo nekome Novu godinu i Božić. Nekada smo kupovali novogodišnje i božićne čestitke u knjižarama. Zatim bi nam roditelji diktirali tekst čestitke, a mi bismo ispisivali čestitke svoj rodbini i prijateljima. Danas je to retko, a čestitke šaljemo putem e-maila ili poruka. Na početku koristimo reči i izraze obraćanja pri pisanju pisma ili e-maila. Budući da su to naši bliski prijatelji i rođaci, možemo reći: Cher oncle Pierre, dragi ujače Pierre. Cher tante Monique, draga tetka Monika. Cher Maxime et Sophie, dragi Maksime i Sofija. Pošto smo se obratili našim dragim rođacima i prijateljima, sada možemo napisati Bonne année, srećna nova godina, Joyeux Noël, srećan Božić, Meilleurs vœux, najlepše želje. A zatim evo reči kojima izražavamo konkretnu želju, kao što su zdravlje, radost i tako dalje. Pa da vidimo. Le bonheur, sreća. La joie, radost. La réussite, uspeh. La paix, mir. L'amour, ljubav. Ova imenica je muškog roda. Non masculin. La santé, zdravlje. Je te souhaite, želim ti. Je vous souhaite, želim vam. Nous vous souhaitons, želimo vam. Ovako možemo započeti rečenice kojima izražavamo želje povodom praznika. Tako možemo reći i napisati. Je te souhaite bonheur et santé en 2023. Želim ti sreću i zdravlje u 2023. godini. Je te souhaite une année pleine de réussite et de joie. Želim da ti ova godina bude puna uspeha i sreće. Je vous souhaite un Noël rempli de bonheur et d'amour. Želim da vam Božić bude ispunjen srećom i ljubavlju. Je te souhaite un très joyeux Noël, plein de santé et de paix. Želim ti srećan Božić, pun zdravlja i mira. Nous vous souhaitons un joyeux Noël et une merveilleuse année remplie de joie et d'amour. Želimo vam srećan Božić i divnu novu godinu, ispunjenu radošću i ljubavlju. Nous vous souhaitons un Noël plein de joie et une nouvelle année remplie de bonheur et de réussite. Želimo vam Božić pun radosti i novu godinu ispunjenu srećom i uspehom. Rečenice možemo početi i izrazima que cette année t'apporte ili que ce Noël soit rempli de, ukoliko želimo da čestitamo Novu godinu i Božić. I evo sada rečenica kojima čestitamo na ovakav način. Que cette année t'apporte santé et réussite. Neka ti ova godina donese zdravlja i sreće. Que cette année vous apporte joie et paix. Neka vam ova godina donese radost i mir. Que ce Noël soit rempli de bonheur dans tout ce que tu fais. Neka ovaj Božić bude ispunjen srećom u svemu šta radiš. Que votre Noël soit extraordinaire.
Neka vaš Božić bude izvanredan. I za kraj, vašu čestitku možete završiti sledećim rečima. Je t'embrasse, ljubim te. Gros bisous, veliki poljubac. Bise, puno poljubaca. Nakon ovih reči stavite svoj potpis. Kada imamo sve elemente, možemo da napišemo čestitku. Evo primjera. Joyeux Noël, srećan Božić. Bonne année, srećna Nova godina. Cher Alain, dragi Alene. Je te souhaite bonheur, amour et santé. Želim ti sreću, ljubav i zdravlje. Bis, puno poljubaca. Ta sœur Céline, tvoja sestra Céline. Naučili smo kako da napišemo čestitku našim prijateljima i rodbini. Ukoliko želite da naučite još reči koje se odnose na praznike, Novu godinu i Božić, potražite na mom sajtu za učenje francuskog jezika, čiji link vidite na slajdu. Tu ćete naći interaktivne slike sa leksikom uz adekvatna vežbanja sa odgovorima. Bonne chance! Srećno!